Na mestu gde se nekada iskopavao ugalj za proizvodnju električne energije, danas je potpuno drugačija slika. Deo odlagališta kopa polje G pretvoren je u zasad vrbe, a reč je o ekološkom pilot projektu koji za cilj ima proizvodnju biomase koja se kao obnovljivi izvor energije može koristiti za proizvodnju struje. Naime, američka kompanija E3 International je u saradnji sa Elektroprivredom Srbije pokrenula ovaj projekat. Elektroprivreda Srbije je kao jedan od prioriteta, prioritet je proizvodnja električne energije, a sledeći prioritet je upravo zelena energija, odnosno povećanje procenta zelene energije unutar Elektroprivrede Srbije i povećanje procenta zaštite životne sredine. U samu zaštitu životne sredine Elektroprivrede Srbije je do sada uložio 540 miliona evra, nastavljamo sa ulaganjem. Ono što imamo, to ćemo i očuvati. Đerdap 1 od 6 agregata, 5 smo revitalizovali, oni su kao novi, 6. je u planu da krene revitalizacija. Potpisujemo ugovor za revitalizaciju Đerdapa 2. Bavimo se drinskim elektranama, spremamo revitalizaciju Bistrice 1 i razmatramo mogućnosti za izgradnju reverzibilne hidroelektrane Bistrica 2. I sve je to dobro i sve je to važno, jer zaštita životne sredine je, kao što sam već rekao, prioritet. Međutim, termosektor moramo očuvati da bi se sve ovo balansiralo i da bi imali dovoljnu količinu električne energije kako za građanstvo, tako i za privredu. Termosektor moramo očuvati, a kada se kaže termosektor, podrazumeva se da tu postoje rudnici. I evo nas u rudniku i u okviru rudnika krenuli smo sa jednim projektom za koji je sada evidentno da je na samom početku svog uspeha, ili kako sam ja to sebi dozvolio pre 15 minuta da kažem gospodinu Bergu, uspeli smo. Predstavnik kompanije E3 International Daniel Berg obratio se prisutnima. Želim da se zahvalim gospodinu Grčiću na saradnji u protekle 3 godine. Kažu da je potrebno celo selo da se odgaji jedno dete. Ovo je jedna od tih situacija. Ovaj projekat je još uvek dete, ali se nadamo da će to dete izrasti i biti od velike koristi Srbiji. O projektu podizanja zasada biomase govorila je i predsednica kompanije E3 International Bonnie Norman. U Srbiji postoje ogromne površine neiskorišćenog zemljišta poput starih rudarskih kopova i odlagališta pepela i zato smo zahvalni EPS-u na saradnji, jer će ovaj projekat omogućiti rekultivaciju zemljišta i otvoriti nove mogućnosti za proizvodnju energije. U ovom projektu učestvovao i Šumarski fakultet. Ovde danas pilot površina je jedna jako skromna površina. Ovako smo skromno počeli pre 14 godina, kada se je otvorena prva linija za proizvodnju drvnog peleta u Srbiji. Bilo je još skromnije nego danas. 14 godina nakon toga Srbija je lider u proizvodnji i potrošnji drvnog peleta u jugoistočnoj Evropi. Gospodin Berg je istakao da ono dete od nekoliko godina za 10 godina bi trebalo da bude punoletno. U tom smislu, verujem da ćemo se za 10 godina videti ponovo i konstatovati da je Srbija lider u regionu jugoistočne Evrope po proizvodnji i potrošnji biomase iz energetskih plantaža. Ovaj projekat realizovan je u saradnji sa ambasadom Austrije i Austrijskom agencijom za razvoj.